Komunijom. Iako su umeđuvremeno najavljeni izbori, smatramo da bi smena ministra odbrane, koliko god simbolična bila, ipak pokazala neslaganje premijera s njegovim postupkom. U suprotnom, bit će jasno da je Aleksandar Vučić saglasan sa uvredom koja je izrečena našoj koleginici, ali i da je lagao kada je obećao Gašićevu smenu. Proglašavam fazu 1a smene Gašića otvorenu. Možete se slobodno slikati s ovim, iskoristite ovaj istorijski trenutak. Slobodno pređite ko želi da napravimo selfije. Eto vidiš, što si rekao, sve si da čuli.